Za vreme trajanja manifestacije u zadužbini Dušana Radića biće održano 6 programa. Ovogodišnja nedelja pravoslavlja posvećena je obeležavanju 3 veka od početka gradnje Subotičkog pravoslavnog hrama Svetog Vaznesenja Gospodnjeg, pa je i program u duhu ovog jubileja. Već tradicionalno nedelja pravoslavlja biće otvorena izložbom, a zatim u narednim danima slede predavanje, projekcija filma, književno veče, monodrama i duhovna tribina. Svi programi počinju u 19 časova. Praktično 3. aprila počinje nedelja pravoslavlja sa jednom velikom i sjajnom izložbom koja nam otkriva sve vrednosti koje nose, znači artefakte, umetnička dela, fotografije, knjige, ikone itd. iz Srpske pravoslavne crkve. Nedelju pravoslavlja će otvoriti vladika Bački Irinej, a postavku koju je ovde u ovoj prostori gde smo autorizovao je Goran Bolić, koji je restaurator i stručnjak za upravo ove stvari, ove detalje.